prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život. Nekim čudom nisam postao sportista, nego glumac. A zašto? Na jednom odmoru velikom u 14. Beogradske gimnaziji mi je prišla prelepa Svetlana Bojković, koju smo svi bili zaljubljeni u gimnaziji, koja je bila štreber ovako i tako dalje, ali koja je dobila omladinski zadatak da pripremi jedan resital za neko takmičenje. Ja pritom u tom trenutku nisam ni znao što znači resital. Samo sam je pitao da li se kubi od škole, a s druge strane mislio sam da ona to mene nešto, da mi se nabacuje, kao, pa baš mene, te od cele gimnazije. Šalom na stranu, to smo napravili i pobedili na nekom takmičenju i nekim čudom celu tu ekipu koju je bio Goran Sultanović, Ceca, pokojna Zorica Šumadinac, ja i još neke koleginice mlade, drugarice, smo primljeni u pozorište Dadov. Ušli smo u taj Dadov i ja sam tog trena se meni u životu sve promenilo. Jedanput se dogodilo neko čudo u intelektualnom, u mentalnom, u psihološkom smislu. Onda, kada sam došao negde na vrhunac već svoje pozorišne i filmske karijere, kad su mi se dogodila čuda u ljubavi, kad su mi se dogodila čuda u deci, kad sam počeo pomalo da zaboravljam da mi je potrebno čudo, da bih mogao dalje da verujem. Desilo mi se nešto izuzetno neobično. Radio sam sa Nebojšom Glišićem, pokojnim novinarom. On ima jednu emisiju Bardovi teatra. I on je na kraju te emisije mene iznenađujuće postavio pitanje da li ima neka uloga koju bi vi igrali, a koju još niste odigrali. Ja sam nerazmišljajući rekao da, ima. Faust. Znajući da apsolutno to nije moguće, jer Faust se igra jedan put u 50-60 godina, niti je bilo uopšte govora da će se raditi u pozorištu, niti je iko spominjao GTA u tom trenutku. Posle mesec dana, otprilike, posle te emisije, javila mi se Mira Ercik jedne noći u 1:30 ujutru iz Berlina, rediteljka. Kaže, izvini što te zovem ovako kasno, dugo se nismo čuli. Ja radim Fausta u Narodnom pozorištu, dogovorila sam se sa upravom i ja želim da ti igraš Fausta. Jedno pola minuta nisam mogao da izgovorim ništa, jer nisam mogao da verujem da mi se to događa. Ogroman zadatak, verovatno najteži koji sam igrao u životu. Krv je sok sasvim neobičan. Ne brini, neću raskinuti ugovor. Leteo sam previsoko. U tvoje range ja spadam, dalje ne. Za velika dela nisam stvoren. Odavno mi se gadi svako znanje. 8 meseci smo radili Faust 1, koji, kažem, nije igran od 30 i neke godine u Beogradu, i Faust 2, koji nikad nije rađen u Srbiji. Ujutro se budim očajan, jer znam da novi dan neće doneti baš ništa od onoga za čim moje srce žudi. Uveče ležem u nadi da se više nikad ne probudim. Bog koji živi u meni u stanju je celu dušu da mi prene, ali Bog koji prebira iznad mene ne može ništa u meni da pokrene. Svaki trenutak na sceni je praktično neponovljiv. Mi živimo u trenutku. Trenutak je čudo. Svaki trenutak je čudo. Kada bi malo sa strane, jer vi ne znate šta će da se dogodi i šta može sve da se dogodi.
Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život.